Spex HDOD i danas ćemo snimati klipove. Race. 3, 2, 1, go! Baby. Levo. Pa ne toliko levo smo danas. Što se pužaju i trkaju. Ko njih smislio trkaju? Nekakva moja kućica. Majko rođena. Go. Here we go. Ju. To. Sad ide ko puš. Pa ko puš kad je puš. Final lap. Šta će nam final lap, ali nismo još ni počeli. Levo. Levica. Levo. To uspeo sam ljudi. To uspeo sam da se papnem ja. Idemo. Go, Harry, go. Gdje je finish? Finish, yeah. Tap, tu continua. Ok, koliko? 50 tomatoes. Šta će mi tomatoa? Dobro. Ljudi, šta će meni pijano? Pa što bi ja da sviram pijano kad nisam muzičar? Normalno. Šta je ovo? Ja njega. Naću pijano 500. A gledaj koliko košta. Moraš 500 mater. Sad da kupimo nešto. 500. Ja bi odam. Ovo neću. Nikad. 300 ili ću ovaj od 700. Kaki mi je lep. Ko duša lep. Ki duša. Ću ovaj znak pitanja. Znak pitanja. Što li si živ? Only pick up fuel you need it in limit full races. Ja ne znam engleski, šta pišete na engleskom. Gdje je racer? Joj, ovo najviše me nervira. Čovjek. You. Joj, pa što si tako smotan, ljubite dajka. Što je ovo zajeba? Joj, pa što si tako smotan, ljubite dajka. Final lap, ponovo neki final lap, a ja nemam pojma što to znači. Opa. Oću tamo, sunce angaže. Opa. Ju, teo sam to. Finish! Yeah, baby, finish! Win! You won. Što won? Ne razumijem, ja ovaj engleski pa to ti. Šta je racever? Ne znam, možda ću to nekad snimati. Yes. Šta je sad ovo? Neću, jesam, ja slušam šta mi ovo prije. Šta je ovo neki sprej sačke? Ovo kućica, kakih još ima? Nisam prso toliko da vam platim za kućicu. Prso, nisam lud. Dobro. Vimeo. Pa ljudi, danas ćemo... Da, dobro. Toyota Tips. Cancel the... Ne stigao.
iako sam ja ekstra Englez, profesionalni, joj, ovaj ima sad da me ofulji. Nemoj, prijatelju, dobri smo prijatelji, nemoj da me ofuljiš od mene. Ju, kako prolete pored mene, čovjek. Ju, čovjek. Ko je sad brži? Prestiže me ovaj loser. Pa ne udaraj tu, ne joj. Nitro, turbo i ne stigu. Fina lap. Joj, ide još. Eto, super, sad ću moći da ga stignem. Idemo da ga stignemo. Idemo. A gde se ti tu ne popne? To nije za seljake. Idemo nitro. Precizan, malo da dobro. Pa ljudi, to bi bilo to. Ako smo sad izgubili, ali nema veze. Hvala i doviđenja. Dobro, čao svi.